Slučaj svirepog ubistva 16-godišnje devojčice u Ripnju pre 10 dana uznemirio je javnost. I dok se utvrđuju okolnosti, spekuliše se da je ubica možda bio neuračunljiv. I zbog neuračunljivosti učinilaca neki zločini iz prethodne decenije ostali su bez osuđujuće presude. Jedan od primjera je i masovno ubistvo u Jabukovcu kod Negotina, kada je Nikola Radosavljević hicima iz lovačke puške ubio 9 osoba. Kako se procenjuje uračunljivost? Može li smanjena uračunljivost da smanji zatvorsku kaznu i može li da se odglumi pred veštacima? To su pitanja za Milana Kostića, kliničkog psihologa, forenzičara i advokate, krivičare Ivana Simića i Radeta Kneževića. I svi su oni moji gosti. Dobro jutro, dobrodošli. I gospodine Kostiću, kako se procenjuje da li je neko smanjeno uračunljiv ili neuračunljiv ili kako se to definiše? Ne postoje neke definicije stroge. One su često određene u odnosu na problem koji se postavlja pred one koji treba to da određuju na jedan drugi način. Naime, polazeći od same suštine postupka, odnosno onoga što sudski postupak nudi, odnosno što sudski predmet daje kao sadržaj. Dakle, sudski veštak se po pravilu usredsređuje na ličnosti i okolnosti koje postoje u vezi sa izvršenjem nekog dela koje se također, naravno, procenjuje aktuelno i koje je predmet sudskog, samog suđenja. E sad, ono što se u tom postupku izdvaja jeste procena ličnosti, odnosno okolnosti, ličnosti i okolnosti. E pa to me interesuje. Kako, ako ste rekli, ne postoji neka definicija, kako se onda to radi? Da. E sad, te okolnosti nikad nije moguće unapred odrediti. Postoji uvek neki spisak, da tako kažem, odnosno nekih parametara, jel? Parametara jeste. Okolnosti koje deluju u određenim situacijama kao mogući podsticajni elementi za određene radnje i onda to treba proveriti. Naime, to nije nešto što samo po sebi ukazuje na neku patologiju, ali može da dobije neki takav značaj ukoliko sami akteri tog slučaja nastupaju na način koji je upadljiv. Možemo li, evo sad da bi razumeli gledalci, možemo li sad da na konkretnom primjeru da objasnimo? Evo recimo uzmite ovaj slučaj što sam rekao što se dogodio pre 16 dana. I sad da ste vi veštak, šta biste gledali? Morao bi da, naravno... Pa evo, na osnovu ovih činjenica koje znate, što je pisala i medija, nije davno bilo, od pre 10 dana, znači on je došao, on je pio blizak sa njima, dolazio u kuću, kažu da je donosio poklone, tog dana je bio u kući, odvezao je devojčicu, navodno, do škole ili gde, onda je odvezao, usilovao i ubio. I posle se vratio i gde je nožem napao i ujaka i majku. Šta je na toj listi parametara? Vi sada dolazite na teren, veštačite. Šta je na toj listi parametara? To nas sve interesuje. Naravno. Ako nema definicije. Nema. Neke opšte definicije ni ovde nema u samom slučaju, ali očigledno upućuje na jednu osobu koja ima neku vrstu potrebe da svoja stremljenja i zadovoljstva realizuje na neki sobstveni način koji je samo njoj podešen, a to treba proveriti na taj način što se u razgovoru sa njim u stvari proverava kako on obavlja neke poslove inače. Šta biste ga prvo pitali? Ja bih ga prvo pitao o tome kako on vidi svoj
Sad, pitanje je koliko ima godina. Ja mislim 30-ak. 30-ak, pa da. Kako vidi on svoj dosadašnji život? Šta u njemu ističe kao neku svoju sobstvenu prednost ili neke svoje sobstvene nedostatke, ako ih ima? Tako da vidim i tu neku... Odatle biste pošli, to bi bila polazna. Da, to bi bila polazna. Koliko traje vremenski to procenjivanje? To procenjivanje... Ili je i to individualno? To je individualno. Zavisi u mnogome, naravno, od onoga ko će pružiti odgovor ili neće pružiti. Često imate slučaj da se taj koga pitate zatvori i da daje samo oskudne odgovore koji mnogo ne pomažu. Pa onda morate da kopate po tim nekim elementima koji dolaze sa drugih strana, iz usta onih svedoka i sredine koja njega poznaje i iz dokumenata o njegovom, recimo, ranijem ponašanju, socijalnom statusu, lečenjima, eventualno i tako dalje. Jasno. E sad, svi ti podaci su vrlo korisni, ali oni ne mogu sami po sebi da budu određenje neko koje će uputiti na neki definitivni zaključak. E, okej, pričat ćemo i dalje o tome. Advokati, za vas pitanje. Koliko često ste vi imali priliku da budete angažovani u slučajevima gde je krivično delo učinila osoba koja, aj prvo da kažemo, koja zaista nije bila uračunljiva, posle mi recite koja je pokušavala da dokaže da je... E pa, pitanje je na mestu. Vrlo često se branimo neuračunljivosti, ali pitanje je koliko često to na sudu i prođe. Ili se neko brani da je u stanju bitno smanjene neuračunljivosti. Tako da, to su situacije koje nisu neretke, da ih tako nazovem, ali u praksi nije baš toliko učestalo da se neko proglasi za neuračunljivu osobu ukoliko to zaista i nije. I ono gde bih se ja nadovezao na sagovornika jeste da ta procedura, koliko god možda neko mislio da nije složena, jeste vrlo složena i kompleksna i dolazi kao posledica, po mom shvatanju, ozbiljnih ispitivanja i procena. Dakle, nije toliko često da neko bude proglašen za neuračunljivog pa da se zbog toga, recimo, prekine postupak ili da se uputi u, da mu se izrekne mera bezbednosti upućivanja u ustanovu zatvorenog tipa gde će se lečiti, pa nakon nekog preispitivanja, obzirom da se na svakih 6 meseci, recimo, preispituje njegovo zdravstveno i mentalno duševno stanje i tako dalje. To kao neki vid evaluacije. Tako je, tako je, nakon čega. Ne bih se samo da složio sa da tako kažem, stavovima, odnosno nekim narativom u sredstvima javnog obaveštavanja, da to na bilo koji način utiče na visinu kazne. Ne. Kazna će biti izrečena takva kakva jeste. Umesto da se služi kazna, može se određeni period provesti u ustanovi zatvorenog tipa. Nakon izlečenja, ukoliko do njega dođe, lice nastavlja da služi kaznu. Ukoliko do izlečenja ne dođe, lice će nastaviti da bude... Znači, vi iz te ustanove lečite se i nema... Sad ste kvalitetan član društva, pa idete napolje i se vraćate na kaznu. Pa ne, ako neko misli, sad ne znam da je učinio najteže krivično delo, pa ode malo poleči se u bolnicu, pa ga iz bolnice puste na slobodu, to baš ne ide tako, da budemo jasni. Znači, vi možete da odete ukoliko stvarno niste uračunljivi, ukoliko nemate... Ali onda vam nije mesto na slobodi, ako ste uračunljivi, nego se leči. Da vam kažem. Ili ste pod nadzorom. Da vam kažem. Znači, postoji nekoliko tipova, da tako kažem, odnosno nekoliko instituta. Dakle, recimo, ukoliko ste činili krivična dela posledično kao, recimo, posledicu uživanja nekih opijata, alkohola, droge i tako dalje, možete biti upućeni... Da, ja sam možda sad prenaglio kad sam rekao, ja vezujem za ovaj slučaj, ovde učinjeno i silovanje i ubistvo. Da vam kažem, pa šta kao, polečite se 2 godine pa idete na slobodu, pa ne ide to tako. Možete da, znači, bićete u zatvoru onoliko koliko mi je sud to odredio, možete jedno vreme provesti u bolnici ukoliko se tokom postupka, ukoliko se utvrdi da je potrebno da se sprovede hospitalizacija, da se lečite, a nakon te evaluacije, kako smo prethodno konstatovali, vi možete biti upućeni dalje na izdržavanje zatvorske kazne. Sve zavisi od toga, znači, u kom smeru će se voditi postupak i šta će tokom postupka biti utvrđeno. Vaše iskustvo. Znate kako, ovde što se tiče krivičnom pravu, sama neuračunljivost je jedna sigurno od najdelikatnijih
tema koja postoji u celom krivičnom zakonu. Zašto? Znate, postoji, zakon je tu prilično jasan na papiru. Znači, neuračunljivo je lice, ono koje nije moglo da shvati značaj svog dela ili nije moglo da upravlja svojim postupcima. Sad, usled, evo ovo je sad bitno, duševne bolesti, privremene duševne poremećenosti zaostalog duševnog razvoja ili neke druge teže duševne poremećenosti. Sad to tako zvuči, te četiri stvari, duševne bolesti, ali šta je to sve u praksi, razumete? Tu se dovodi upravo do veštačenja i do problematike, jer nije krivično delo ono koje je učinjeno u stanju neuračunljivosti. Tu se upravo dolazi od toga da li je neko eventualno skrivio tu neuračunljivost ili je zaista organski neko bolest. Objasnite me ovo skrivio neuračunljivost. To je jedan drugi institut, sad ću da vam kažem, objasniću. Ako je neko konzumirao narkotike, opijate, neke druge, alkohol, i pod tim dejstvom počinio krivično delo, tada je bio u tom trenutku činjenja, on može da zaista neuračunljiv. Ali to što je on uradio po tim, toga ne oslobađa. On je napravio dva krivična dela, ili jedno prekršajno, jedno krivično. Ako je on to, jer toga ne opravdava, već se ceni, znači, njegova krivica po momentu pre nego što je se doveo u to stanje. Znači, pre nego što se izdrogirao i napio. I izdrogi jeste, jer, znate, neko može sad, evo, da banalizujemo, da ode da napravi razbojničku krađu ili silovanje ili neko drugo krivično delo, to što će onda se napije, da napravi promila puno ili droge u sebi, to neće da ga opravdava što će on biti neočunljiv. Ali imaju zaista ovi biološki slučajevi što smo opre naveli, usled ovih, to doktor će bolje znati, znači zaista duševnih bolesti gde ljudi, ja sam imao iskreno nekoliko slučajeva u praksi, gde su lica potpuno neuračunljiva bila. I oni su zaista se... Imali ste, branili ste? Branio sam ih, tačno. I oni su smešteni u zatvorskoj bolnici i izrečena im je postavljena kasnije mera obaveznog lečenja. Oni su učinili krivična dela. Znači će to bude prema članovima porodice učinili krivična dela, ali kažem, prema njima se ne izriče kazna, već mera bezbednosti. To nije isto. Znači, zato što oni pre svega nisu sposobni da shvate značaj svog dela ili odluke. Pitali ste malo pre u praksi koliko je teško to razlučiti, da li je neko fingiran možda na neki način, da li je to ciljano, se brani ili ne. Iskreno, u mojih tih nekoliko slučaja, naravno, za to nam služe veštaci, odluka je naravno uvek na sudi, ali u ovih nekoliko slučajeva... Možete li da oborite nalaz veštaka? Uvek može da se traži super veštačenje, dodatno veštačenje instituta, može da se obara i ne različito, i tu bude mišljenje. Stručni savjetnik. Stručni savjetnik, normalno. Ali da vam kažem, zaista se može videti da su lica koja su baš neuračunljiva su potpuno put. To su ljudi, verujte, koji ne znaju gde su. Meni je jasno da neko koji je neuračunljiv, da vidite da je neuračunljiv. Jeste. Nego me interesuje u kom slučaju onaj koji je... Granični. Koji je potpuno, jeli, uračunljiv i toliko bezobrazan da je napravio krivično delo i da hoće da ga opravda neuračunljivost. Koliko to vidite, to... To se jako teško može videti potpuno, to ima ciljanih tih koji tako pokušavaju da se brane i odbrane, tu veštaci najveću ulogu imaju. E sad, tu je ključno jedno pitanje koje, evo, nadam se da će nam veštak posle doktor na to odgovoriti. Znate, kad se neko leči, kad ima šizofreniju, paranoidnu ili ostale bolesti, pa on ima već klinički karton svoj u nekoj bolnici, pa se dogodi da učini krivično delo. Mi moramo reći, nažalost, da u našoj državi to, govorim iskustveno, imam dokumentacijski, da se ne poklanja dovoljna pažnja takim licima. Teško se oni stavljaju i invalidske i penzije dobijaju sada. Znači, puštaju se nekad, verujte, na ulicu ljudi koji su potpuno neuračunljivi. Oni ako učine krivično delo, znači, razumete što vam kažem, pušteni su. E, ali samo još što ću reći. Ono što je pitanje po meni i najdelikatnije, kako neko ko je bio do juče normalan, znači, da li može da dođe do te, da kažem, trenutnog ludila? Kad čovjek može, sad žargonski kažem, kad čovjek može da postane iznenada neuračunljiv? Evo, šta kažete vi? Može li čovjek iznenada neuračunljiv da postane? U principu ne. Tako nešto oko iznenadnog podrazumevalo bi da neka spoljna okolnost deluje na njega, ali te spoljne okolnosti ne mogu da budu takve da potpuno promene psihički život i posebno da promene njegove ključne odluke koje se tiču
i ovoga o čemu govorimo, a to su izvršenje nekih krivičnih dela, čak i koji su veoma delikatna i predstavljaju krivična dela sa najviše opasnosti i strogosti. Tako da sa te strane neka takva okolnost bi pre mogla da se uzme kao odgovor ličnosti na neki napad koji dolazi s polja. Ako ona to zaključuje o tome da je to neki napad i da, recimo, realno takav napad i postoji, onda to mora da se proceni. Jasno. Procenjivanje se radi na osnovu sagledavanja svih okolnosti slučaja. Ali sami procenjuju ili imate tim? Da, to je tim koji procenjuje. I na kraju tim formira to zajedničko mišljenje. I onda se formira to zajedničko mišljenje da li i koliko su okolnosti samog slučaja učestvovale u motivaciji za izvršenje nekog dela. Te okolnosti mogu na neki način da podstaknu i tako dalje, ali to znamo iz prakse, u stvari ne mogu da bitno utiču na ono što predstavlja sam motiv i učešće u delu onog koji čini to krivično delo. Dakle, to je samo jedan element onoga što samo... Što čini celu tu slagalicu, zbog čega je i došlo do toga. A šta znači smanjena uračunljivost? I to često čujemo. Smanjena uračunljivost se uzima kao neka vrsta delimične nesposobnosti za izvršenje dela. Dajte mi primjer, molim vas. Recimo da je došlo do zanemarivanja usled nekih afektivnih elemenata koji su sasvim posebni za tu osobu o kojoj se radi, do zanemarivanja nekih bitnih detalja, tako da ona prelazi preko toga i u stvari zbog toga što ništa vas ne razumem. Ništa vas ne razumem. Možete mi dati neko, dajte mi primjer, neko počini neko delo, a u tom trenutku je bio kakav? To mi dajte. Pa jeste, bio je uzrujan, bio je pre toga nečim povređen i on ima... Evo da uprostim, je li smanjena uračunljivost? Osoba napadne neku drugu osobu, nanese joj, je li to krivično delo, teške telesne povrede? Jeste. Teške telesne povrede joj nanese, a pre toga osoba je čula da joj je preminuo neko blizak. Je li to smanjeno uračunljivost? Pa ne, sama ta činjenica ne može da bude. A šta je, dajte mi primjer smanjene uračunljivosti. Moralo bi to da se poveže. Pa recimo da. Ali ne. To može da bude, to može da bude jedna od okolnosti, ali evo neka me isprati, ali koja nije toliko bitna da bi se uopšte izveo zaključak da je neko bio u stanju, da tako kažemo, smanjene uračunljivosti. Međutim, ajde kada se nadovežemo i na samu sudsku praksu. Znači, vrlo često mi imamo situaciju da veštaci, kada veštaci nađu da je, ne znam, uračunljivost bila smanjena do bitno, ali ne i bitno, to ne utiče, ja ću biti slobodan da kažem i hrabar, to ne utiče mnogo na donošenje sudskih odluka i presuda, jer prosto to su, da tako kažemo, neke situacije granične. Međutim, trebamo napraviti razliku, vi ste dali možda dobar primer, ali možda bi bolji primer bio, recimo, kad imamo situacije da neko bude u stanju razdražljivosti usled jake prepasti. Usled jake prepasti. Znači, prepasti. To je isto, to je terminološki pojam iz samog krivičnog prava. Nije toliko modern. Naravno, ti termini polako, ovi koji nisu moderni, se više ne koriste. Pa to znači da ste, recimo, da mi je neko došao na vrata vašeg doma, ili ajde kažemo na vrata vaše kući, pred vaše kapije, da je, recimo, maltretirao vaše ukućane, da je možda i pretukao nekog od vaših ukućana, da je imao i oružje ili oruđe i tako dalje, podobno da vas povredi.
i da ste vi bili u stanju te jake prepasti, znači da ste bili u stanju, znači ali da napravimo ovde digresiju, da ne mešamo ovo sa institutom nužne odbrane, nego da ste bili u stanju neke jake prepasti, prepasti koja je uticala na to, recimo da ste vi reagovali tako da ovaj, učinite neko krivično delo. Znači možda ne čak istovremeno, da ne bismo mešali sa institutom nužne odbrane, jasno, nego da ste neposredno nakon toga, kao eto posledicu toga, i još nekih okolnosti, recimo može da bude okolnost, recimo i ova koju ste vi naveli, ili možda neka treća okolnost, to može biti jedan od primjera za slučajeve iz prakse. Ono što kažete, u suštini je poremećen afekat, odnosno afektivno polje takve osobe je suženo i ona više tako nema je jedan jasan i tako razložan jasnu percepciju realnosti, pogled na svet, na ono što se realno dešava, nego ima samo jedan primarni cilj, jeste, da odbrani ove, jeste, koji su napadali. Prema onome što nju osjeća da ugrožava ovo sad što smo čuli. Ali, da, ali zato je krivično pravo je nauka. Pravo je nauka. Mi vrlo često, da kao tako kažem, ja moram to da primetim i u samoj javnosti, u sredstvima javnog obaveštavanja, neke stvari vrlo onako površno tretiramo, mnoge i moje kolege, a i ljudi koji nisu naše kolege, ajde kolege i se i drže poprilično dostojanstveno, ali ljudi koji nisu kolege sebi daju za pravo da komentarišu institute krivičnog prava, iako nikada nisu pročitali ni jedno slovo, da bi sebi, da tako kažem, kupili određenu poziciju u javnosti, da bi za sebe pribavili određeni medijski prostor. Dakle, kada govorimo o ovako jednoj složenoj temi, ovo je stvarno složena tema i visoko stručna tema, ona se i u samom krivičnom postupku, ona dolazi kao posljedica jednog ozbiljnog razmatranja, stručnog razmatranja. Da li mi još uvijek imamo kapacitete, složit ću se sa kolegom ovde, da možda taj naš, da naš sistem zdravstvene zaštite u pogledu, da tako kažemo, psihijatrijskog lečenja i nije baš najznačajniji, apsolutno, kao i mnogo toga u našem društvu, kao i sistem čitavog pravosuđa, naravno da nije na najvišem nivou, bit ću slobodan da kažem da je poprilično posrno, kao i čitav stručni kapacitet svih organa postupka, pa i, da tako kažem, veštaka ove posebne struke. Nažalost, kada tako kažemo, ova stara garda polako napusti naš pravosudni sistem, vidjet ćemo na čemu će ostati pravosuđe i ko će davati mišljenja u pogledu ovako jedne složene i ozbiljne teme. Da li je istina da su žene posle porođaja smanjene uračunljive? Uzima se da je to nešto što sa čime treba računati. Ali ta smanjena uračunljivost se ne odnosi na ovaj način koji smo sada razmatrali, gledanja kao na neku patološku dimenziju ili poremećaj, već jedna vrsta da tako kažemo zatamnjivanja psihološkog polja zbog toga što postoje neke trenutne okolnosti izazvane u stvari samim porođajem, koje bi mogle kod nekih osoba koje su osetljive da izazovu neku vrstu reakcije koja u stvari znači odbranu prosto od nečega što bi moglo da bude. Jeste imali nekada u praksi da je neko pokušao da odglumi neuračunljivost? Toga ima, ali to nije u stvari nešto što može da se održi. Dakle, što bi rekli mladi, kako ih provalite? Pa, najbolje posmatranjem ponašanja tokom jednog perioda od nekoliko dana. Nema mogućnosti da se to duže zadrži kao slika ponašanja, kao načinik kojim on reaguje na postavljena pitanja,
na zadatke koje treba da uradi, recimo kod psihologa kad dođe na poziv i tako dalje. I onda on pokušava da daje neke odgovore kojima u stvari izbjegava svoj trenutni položaj. I to se iz tih odgovora u stvari vrlo lepo vidi. Vi vidite da je to lažno. Da, u stvari, da. Da u stvari on samo izbjegava ono što se očigledno njemu dešava ili što se već desilo. I onda time prikazuje sebe kao osobu koja nastoji u stvari da to sve prikaže u jednom sasvim drugom svetu. Da. Nemamo puno vremena. Kako procenjujete, ako branite okrivljenog, koliko da tražite smanjenje kazne? Znate kako? Mi advokati uvek tražimo smanjenje da bude maksimalno. Ako je on neko neuračunljiv, onda i nema kazne. Tražimo, znači, meru bezbednosti. Naravno, na sudu je odluka, sud uvek konsultuje veštaka. E, samo moramo to reći, koliko je to delikatno, evo i konkretna situacija. I odmah ljudi da znaju javnost, nije ni zatvorska bolnica, niti te ustanove zatvorenog tipa, nisu to neke ustanove koje su mnogo bolje i uslova i tog nego sam zatvor. Znate, ja sam nekoliko puta kad sam imao ljude koji su tamo pritvoreni u specijalnoj zatvorskoj bolnici, oni su molili, jedva čekali da odu u zatvor. Znači, to su neke i teže i samo komoditet njihov i ostalo više prosto vole i socijalizacija budu pre u zatvoru nego tamo. A znači nije uvek, javnost percepira se da uvek se ide i jeste da se bude u to, znači ne. Ali samo hoću da kažem, ja sam recimo slučaj u praksi, koliko je delikatno ova tema i ne znači da uvek sudije idu nekad, posebno je teško ako neko ko je zaista bio neuračunljiv ili bitno smanjen uračunljiv, a sudija percepcira da je on potpuno svesan i dobije kaznu. To je zaista teško i u pravosuđu to je loše, a to se dešava. Naprimjer, evo konkretno vam kažem, neko je zavisnik. Zavisnik je od alkohola. Dobro. I dugogodišnji zavisnik koji pokušava da se leči. Sad pričamo o slučaju. On dobija terapiju, pensedin, da se pokušava da odvika još neke terapije, da pokušava da time svoju zavisnost smiri se kako bi se odvikava. On je u otvorenom tipu ide, pokušava da se leči, nije zatvoren. Bio je neko vreme recimo i zatvoren, pušten je na slobodu da se odvikava od lečenja. I on u jednom danu reši da ipak mu dođe i popije recimo jedan litar alkoholnog pića koji je imao prekid, znači. Terapiju bensedin. Ima i to jake doze. Pomeša se taj alkohol sa tim bensedinom. On učini krivično delo. I to potpuno suludo krivično delo koje se zaista vidi bez ikakvog umišlja, bez ičeg. To su potpuno, da kažemo, žargonski luda. On ne zna šta je uradio. Pod amnezijom bude potpuno. E sad, to je pitanje u praksi. I tu sudovi nekad po meni greše, po mnogim mišljenima to ne. Da li je to skrivljena uračunljivost? Da li on, znači, ciljano dobro... A šta vi treba da ima više razumevanja? Pa dobro, teoretski jest. Jedan kroz jedan. Ukoliko imate, teoretski, ukoliko imate svest da ste u tolikoj fazi, da ste toliko alkoholizovani, da tako nazovem, da toliko imate nultu, odnosno malu toleranciju na alkohol, i vi, pored svega toga, sebe dovedete opet u takvo stanje, onda ako bi školski tretirali tu, onda, bez obzira, naravno, što smo branioci i vi i ja, ali neke stvari moramo nazivati pravim imenima. Dakle, ako znate da imate apsolutnu nultu toleranciju na alkohol, onda morate imati svest da sebe ne smete dovesti ni u promil rizika da ste u takvom stanju. Tako je, da ste u takvom stanju koje za posljedicu može imati tu, kako vi nazivate, apsolutnu amneziju. Apsolutnu amneziju. Amneziju koja za posljedicu može imati izvršenje bilo kog krivičnog djela. Pa neka ono bude, što vi kažete, i bagatelno, odnosno neka bude zadesno, odnosno da je na kraju krajeva bez umišljaja, da tako kažem, u onom kao esencijalnom smislu. Ajde, kratko odgovorite, pa imam još jedno pitanje. Samo kažem, probili smo svo vreme. To je tačno, možda posmatrati, ali govorim ovdje o slučaju da je neko konzumirao alkohol, znači, ali nije radije učinio nikad krivično delo pod uticajem tog alkohola, ali sada zbog mešanja alkohola i bensedina, opijata u velikoj koncentraciji toga,
došlo je do amnezije. I po mnogim stručnjacima to mešanje može da dovede do potpuno neuračunljivosti. Zamolit ću vas da mi kratko prokomentarišete. Evo, sva dnevna štampa piše o slučaju Lazara Galića, koji je prvostepeno osuđen na 10 godina zatvora, jer je na pešačkom prelazu na Karaborum i pokosio 9-godišnjeg dečaka, koji je posle nesreće i preminuo. Apelacioni sud mu je smanjio kaznu na 8 godina, a kao olakšavajuća okolnost je uzeta činjenica da je Galić porodičan čovek koji iza sebe ima niz kazni za kršenje zakona o bezbednosti saobraćaja, od toga i dve za krivična dela u kojima su povređeni pešaci na pešačkom prelazu. A šta je tu sporno? Ne znam, vi mi je jasno. Šta je tu sporno? Prvo moramo da ujasnimo da je tu maksimalna kazna do 12 godina zatvora. Njemu je izrečena kazna zatvora do 8 godina, to je jedna od težih kazni. Njemu je 10, pa mu je smanjio na... Ja govorim pravnosnažno izrečena, pravnosnažno. Izrečena mu je prvostepeno kazna od 10, apelacioni sud u kome sede veći sudija profesionalaca, koji su ipak malo veći profesionalci od onog stručnjaka, koji je stručnjak za sve, a koji je izašao tamo na lice mesta, pobunjivao onaj narod, a koji je inače osuđivan. Koji inače je osuđivan, koji je isto čest i vrlo čest gost u svim emisijama, pa i u ovoj, koji je osuđivan, koji je suđivan za imovinska krivična dela. Neću ime da mu spominjem, jer ćete odmah da me ćutite, on je kao sveta krava. Znači... Neću, nego ne dao bi mi da pomenete, nego nemam vremena sad. Šta god ja mislim o pravosuđu, a mnogo, verite mi, da mnogo gore mislim o pravosuđu, o svemu što se dešava o pravosuđu od vas, ipak kazna od 8 godina zatvora za izazivanje teške saobraćajne nesreće, odnosno teškog dela protiv bezbednosti saobraćaja sa smrtnom posledicom, naravno, zaštićeni objekat jeste dete, rizikujući da navučemo na temu javnosti, jeste, rizikujući da navučemo na temu javnosti, da ne budem neko ko će biti opšte prihvaćen u javnosti, jeste jedna još uvek poprilično ozbiljna kazna. Jer mi ne možemo izjednačavati ubistvo... Ali mislite da je veći problem sad, rekli ste, ozbiljna kazna. Ali zašto umanjujete kaznu nekome koje je već pijan gazio pešake? A kako mi znamo da je pijan gazio pešake? Ima, stoji već, ima to u dosijevu. Pa dobro, zato nije dobio kaznu zatvora od jedne godine. Dve krivične, šest prekršaja. Zato nije dobio kaznu zatvora od jedne godine, nego je dobio kaznu zatvora od 8 godina. Znate, u praksi se kazna... U praksi se za saobraćajnu nesreću sa smrtnim ishodom, odnosno teško delo protiv bezbednosti saobraćaja sa smrtnim ishodom, izriče u praksi se izriču kazne zatvora u trajanju do jedne godine. To nije ubistvo. Znači, ja apelujem, pošto imamo te stručnjake koji se razumeju u sve, od alarma nekakvih do ne znam ti nija čega. To su univerzalni stručnjaci za sve. Dakle, da pravimo razliku između ubistva, ja ponavljam, krivično pravo je nauka, krivično pravo je nauka, pravo je nauka. Okay. Ne može pravom da se bavi svako koji uče osnovao nevladinu organizaciju ili smatra... Je li to što je porodičan čovek olakšavajući okolnost? Jeste. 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 Znači, postoji nešto, ja hoću da vam kažem, postoji nešto što se zove svrha resocijalizacije. Znači, svrha resocijalizacije. Ako mislite da... Ako ljudi odlaze u zatvor za ubistvo po 5-6 godina, što ne govorimo o tome da pojedinci izbjegavaju zatvorske kazne, za takođe izuzetno ljudi koji su nosioci funkcija ne samo pravosudnih, policijskih i tako dalje, koji treba da čuvaju, obezbeđuju red, pa budu uhvaćeni u nekakvim, da tako kažem, mutnim radnjama, pa budu osuđeni na uslovne zatvorske kazne i tako dalje. Koliko to ugrožava pravni poredak? Dakle, nemojmo biti populisti. Nećemo da budemo populisti, ali ne možete... Prvo, ja, koliko se sećam, ako je bilo, on je pobegao iz tog lica mesta kad je to uradio. To je bilo prošle godine, ako se dobro sećam. Ja da vam kažem, ja ne mogu da komentarišem predmet u kome nisam učestvovao, ali samo mogu, kao da tako kažem, kao neko koji je ipak učesnik u pravnom životu, ne u javnom, u pravnom, da kažem odgovorno da je kazna od 8 godina zatvora za teško delo protiv bezbednosti i saobraćaja, pa neka je i u sticaju sa neukazivanjem pomoći, po mom shvatanju, a to je moje shvatanje kao profesionalca, po mom shvatanju, ozbiljna kazna. Možda će neki stručnjak i ekspert koji je prethodno osuđivan za imovinska krivična dela, a koji je sve prisutan u suda, ponovo to koristiti za svoje prisustvo u medijima, pa će tvrditi da bolje poznaje krivično pravo nego što ga poznaju profesionalci. To je njegova stvar. Ja ne branim tog čoveka, nisam njegov branilac, znači tog učinioca krivičnog dela. Ali smatrate da je adekvatna kazna? Ja... Ne, ja samo tvrdim da je ta kazna ozbiljna. Da li je adekvatna? O tome je vlastan da odluči samo žalbeni sud. Ni ja, na kraju krajeva ni vi, niti bilo ko u ovom studiju.
Da budemo realni. Ali baš zato vi ste iz te struke, zato vas i pitam, da ne bi se ja pravio ovde pametan na svaku temu. Ako je nešto olakšavajuća, ako je neka olakšavajuća okolnost činjenica da je neko prvi put uradio neko delo, zašto onda nije otežavajuća okolnost ako je neko ponovio nekoliko puta? Kako nije, jeste. Znate, otežavajuća okolnost je, pazite, ko je uradio povratnik. Pa evo, imate ovde čovek dve krivična i šest prekršajnih iz saobraćaja. Ali prekršaj i krivica nisu isto. Da budemo dva krivice. Dve krivice i šest prekršaja. Ali zato je 8 godina. Zato bi dobio manje. Zato nije dve, zato nije tri, zato nije četiri. A mogo je da dobije, da toga nije bilo, mogo je da dobije godinu dana. A koliko treba dobiti? 20 godina? Šta je? Da mu se izrekne kazna iznad maksimuma. Znate kako, mi kao javnost mi gledamo, ubio je dete. Nije ga ubio. Nije ga, molim vas, znači ja koliko, evo ja ću rizikovati, ja ću na sebe preuzeti odgovornost. Nije ga ubio. On je svojim protivpravnim ponašanjem doveo do posledice doveo do toga da je nastala posledica. Radi bi se raspravljao sad s vama, nego nema više vremena. Posledica, ali ga nije ubio. Nije ga ubio. Znate što je ubistvo? Ubistvo je nešto što je takođe u krivičnom pravu propisano, regulisano. Jasno, kad ste namerili da nekoga ubijete. Tako je. Nebitno. Čak možda da ga niste namerili da ga ubijete. Nek ste ga iz nehata ubili. Ali ubistvo je jedno. Što se tiče povratnika, naravno da je otežavajuća okolnost, posebno je uvedeno poslednjim izmenama pre nekoliko godina, to su vrlo značajne izmene. Javnost je uvek se uhvatila tu percepcije te doživotne kazne izdržavanja, ali neke su stvari prošle, da kažemo, ispod radara što se tiče uslovne osude, ali evo upravo to oko višestrukog povrata. Znate, neko ko je učinio krivično delo pre nekoliko godina, jedno, pa je još jedno koje možda i nije uopšte manje. On sada, ako ponovo učini krivično delo, ne može da bude osuđen, mora da bude iznad polovine propisane kazne. To su nove izmene, tako da je to i tekako otežavajuće okolnost. Ali za krivična dela sa elementima nasilja? Jeste, znači za ozbiljnija opet krivična dela. Ali hoću da kažem i tekako je povrat regulisan i prilično oštro novim izmenama. Pa dobro, ali eto, vidite kako, ok, vi nama stručno kad objasnite, kad razložite, to ima jedan smisao, mi kao javnost gledamo, to nama izgleda potpuno drugačije. Znate kako, da se nažem, da, kad se nekom to dogodi i 40 godina da dobije taj roditelj, to deluje malo. To nije sporo. Ali ovdje je problem što je čovek već pijan gazio pešake, ima dve krivice, šest prekršaja, udario je dete, pobego sa lica mesta, i bilo je i posle nekih, ali nemamo više vremena. Hvala vam što ste bili gosti. Pričat ćemo o ovom sličnom temi. Hvala vam.